bavila programiranjem, to nam nekako ono, programiranje, principi programiranja i tako dalje, to su nam predmeti neki osnovni. Ideja je bila zapravo da pohvatamo koje su to nekakve profesionalne veštine za Java programere koje su onako, da kažem, tražene, a da nisu obuhvaćene kursom programiranja, a takođe i nekakve lične veštine, odnosno ove soft skills. I sad, ideja je bila sledeća. Negde na drugoj godini spona sluša se predmet, bilo pre se zvao principi programiranja, sad se zove programiranje 2, gde se uči osnovno programiranje u Java. I to ono, klase, dobro, sad ne objašnjam to previše. Međutim, kao i svaki nastavni plan i ovaj ima neke određene, da kažem, nedostatke. Postoje određene stvari i tehnologije iz Java koje se recimo uopšte ne uče. To je jedna stvar. I mi smo ono krenuli sa idejom da organizujemo nekakav kao dodatni kurs iz programiranja, potpuno ono volonterski, za studente koji su bolji, pokazali su se bolji iz programiranja, i da ih onda zapravo u roku jedno tri meseca doučimo tim nekakvim veštinama. Što programerskim veštinama, što ličnim veštinama, koliko je moguće. Znači da bude nekako ono integralno učenje, znači ne samo ono naučit ću sad da, ne znam, programiraš ono s pomoć git alata da nešto ono radiš, nego ćeš plus malo učiti da radiš u timu, malo ćeš učiti kako da se komuniciraš, da izneseš svoje stavove, ideje, da pokušaju da radi na nekakvom realnom problemu, to je isto nekakva veština koja se smatra za ličnu veštinu, i da onda vidimo kako će to da ide. Pustili smo, da kažemo, ono pilot projekta prošlog marta meseca i završilo se u julu meseca ove godine, kako se završio semestar, i dodeljivali smo bedževe. Znači imali su studenti zadatke, za svaku konkretnu tehničku veštinu imali su po jedan badge, tipa ono, ima neki tamo git alat za verzioniranje koda, za to je bio jedan badge, mislim da se vidi ovde git apprentice, malo je sitan, ali izvinjavam se, u modi su mali ekrani. Za testiranje ima nekakav JUnit alat, pa JUnit badge za to i tako dalje. I tih nekakvih ima osam, recimo jedno od njih je, ako hoćete da radite sa više nitnim programiranjem, to je ono konkurentno programiranje na procesor i tako dalje, badge se zove recimo za to multi-thread wrestler, kao rivač sa nitima i tako dalje. I sad, krenuli smo od te ideje, ali da odmah komplementarno ubacimo i nekakve lične veštine, znači da sve nekako zajedno ide. Lične veštine koje smo identifikovali kao možda najvažnije za programere, prva i osnovna stvar timski rad, odnosno kolaboracija ili kako god. Znači, faktički ni u jednoj firmi u kojoj dođete nećete raditi sami na projektu. Redko gde i redko kad. Znači, poslodavci moraju da plaćaju da bi timovi naučili međusobno da komuniciraju i tako dalje. Zašto to ne bi bilo već na fakultetu, odnosno u školi, makar malo onako podučavano ili davana neka inicijativa i sl. Druga veština koja je uhvaćena tu je komunikacija. Programeri su generalno poznati po tome da su veoma slabi u komunikaciji. Znači, to je ono, da, ne, tastatura, monitor i to je to. Znači, nema levo, desno, samo pravo, dole i to je to. Ali okej, kad radite u timu morate nekom da kažete, slušaj, mislim, ono, zabušavaš čoveče, ono, mi to da radiš, ajde daj da podelimo posao kako treba i tako nešto, ali opet da to ne bude, da kažem, ono, uvredljivo, nego da ta komunikacija bude ipak nekako na nivou. I treća stvar je rešavanje realnih problema. I sad pazite, vi kad završite fakultet, vi imate diplomu, sve je sjajno, položili ste ispite, imate ocenu, a niko ne garantuje da vi to zaista umete da radite. Znam, mislim, u realnim situacijama, mislim, ono, znam iz ove neke naše statistike od svih studenta koji slušaju, recimo, principe programiranja, pa, recimo, možda 20-25% su zaista dobri u tome, a ovi ostali su tu negde između, mislim, nisu možda baš toliko sjajni. E, zašto ih ne bi, recimo, bacili, da kažem, uslovno neki realan problem, rekli im koje su smernice i pustili ih da plivaju. Znači ono, nek se snalaze, gde se nalazi literatura, gde potražiti pomoć, kako isprogramirati, kako naći ono neku dobru ideju za rešenje konkretnog problema, ali i realnog problema, to je bitno. I onda smo i to nekako ubacili.